Dragi naši gledalci, cenjeni takmičari, poštovana koleginice i kolega iz žirija, stigli smo do 37. emisije Prvog kuvara Srbije. Danas ćemo malo putovati po svetu, čini mi se. I to otići ćemo na daleki istok, ali pre toga pozvao bih Bojanu, koja je u jučerašnjoj emisiji pokazala najbolji rezultat. Bojana, izvolite. Dobro večer. Bojana, vi ćete danas dobiti jednu interesantnu nagradu, moram da vam kažem, i čini mi se da će vam u mnogome pomoći. No pre toga moram prvo da saopštim šta će takmičari raditi. Rekao sam da ćemo danas putovati malo daleki svet, ići ćemo na daleki istok i pripremat ćemo jedno tradicionalno jelo, suši. Ne znam koliko imate iskustva sa sušijem. Svi. E, dobra. Međutim, vi ćete imati mogućnost da iskoristite Petra, koji je veliki poznavalac sušija. Aha. Tako je. I da mu postavljate u toku pripreme jela 3 minuta pitanja da vam pomogne oko pripremanja sušija. Dakle. Sve što vas interesuje možete da ga pitate. Odlično. Mislim da je to ako baš dobra pomoć, je li tako? Pa meni bi u ovom slučaju svakako više značila sam dobila recimo malo više vremena. No, pre nego što krenemo u pripremanje, ja ću dati reč kolegi Petru da vam kaže nekoliko reči o sušiju, šta je suši, odakle nam dolazi, znamo da je sa dalekog istoka iz Japana i naravno kako se priprema. Da, Elem, priča o sušiju je veoma stara. Prvi zapisi govore 3 veka pre nove ere da se u jugoistočnoj Aziji koristilo nešto što je bilo nalik na suši. Preko istočne Azije, tog jugoistočne Azije, otišlo je u Kinu, pa iz Kine otišlo u Japan, gde se autentičan suši zadržao. Kinezi su prestali da ga prave i sa pojavljivanjem dinastije Ming, može se reći da suši doživljava neki procvat. Sada je suši jedno od najpopularnijih jela na svetu, rasprostranjeno svuda, ali bukvalno svuda na celoj planeti. I karakteristika suši je da dobijete u principu malo pirinča, tako nekih 100 grama po porciji, malo ribe, nekih par začina i to izuzetno skupo košta. Zašto? Recept za suši ne možete da dobijete. Možete dobijete otprilike šta ide u pirinač i šta se stavlja i koliko čega. Tajna suši je u tehnici izvođenja. I tu imamo 3 osnovne, ajde kažemo, vrste sušija. To su hosomaki rolnice, gde imate ispred vas, dragi nam, nori algije. Druga tehnika je naigiri. To je tehnika gde snažnim pokretima oblikujete pirinač, gde ne smete da zgnječite zrno, nego treba da ga slepite samo i on će imati neku formu. I treća tehnika, i daj kažemo treća vrsta sušija, to je sashimi. Sashimi podrazumeva morske plodove, tanko sečene, koji se serviraju sa wasabijem, koji opet tu ispred vas, to je taj zeleni prah, mariniranim džumbirom i sosom od soje ili ima tu raznih varijanti koje se mogu iskoristiti. Tako da, suši je veoma lak za pripremanje. Vi ste dobili obareni pirinač, kineski, to je, pardon, japanski originalni, koji će, primetit ćete ovako dosta lepljiv. On treba da se začini sa sushi miksom. U sushi miks, ajde, najpribližnije nama je recimo jabukovo sirće ili pirinčano sirće i malo šećera i onda to bude onako lepljiva masa. Masa, to je pirinač, mora da bude lepljiv kako bi mogli da ga oblikujete. E sad, na vama je da izaberete da li ćete praviti rolnicu, da li ćete praviti negiri. Za sashimi, čisto sumnjam da neko ima tehniku da može da ga napravi, zato vam ne preporučujem baš da ga pravite. Što se tiče hosomaki rolnica, to imate milijardu stvari koje možete uraditi. Možete da iskoristite morske plodove koje ste dobili, tačnije gambora i lososa, možete iskoristiti povrće, može da bude samo povrće, može da bude samo gambor. Znači, to je na vama da odlučite šta ćete i kako ćete. Tehnika pravljenja rolnice. Znači, možete da napravite tako da sa spoljne strane rolnice bude nori alga ili da sa spoljne strane bude pirinač, pa taj pirinač da umotate u kavijar koji ste isto dobili, ali ajde da ne dužimo priču, da vam damo vreme za radnju,
pa ćemo polako kroz rad. Kada sam čuo da nam je zadatak večerašnji bio sushi, Bogdan se onako poprilično iznenadio, jer je ipak to jedno onako komplikovano jelo. Ne, problema, jer organizovat ću. U principu da se napravi jedna hosomaki rolnica, to traje između minut i minut i po. Vi za zadatak ćete imati 30 minuta, imat ćete 2 minuta prodavnice, što je previše. Ali dobro, prvi put pratite sigurno, tako da to je, ja mislim, i su više dovoljno od nas. Petar priča nekim jezikom koji ja generalno ne razumem. Evo, dobri se reka osnovna uputstva kako se priprema ovo jelo sa Dalekog istoka, koje ćemo sve, nadam se, probati za otprilike pola sata, malo više. Nadam se da ćete uspešno to odraditi. Međutim, pre nego što krenete i odete u prodavnicu, gde ćete provesti 2 minuta, kao što ste čuli, 2 minuta tačno, samo da vam kažem ko su ljudi koji su nam pomogli. A to su generalni sponzor Ideja, Sa vama kroz život, a prijatelji emisije su Dijamant, U sve se meša, zatim Frikom, Smrznuto je zdravo, Jana, Prirodna izborska voda, Interprom Bosch, Mekenzijeva 85, Svetogorska 41 i Bulevar Kralja Aleksandra 246, Metalac posuđe, alat svake dobre kuhinje, Aleva sa paletom svojih poznatih proizvoda. Dakle, možete da pravite, kao što ste čuli, sarmice, musaku i sitno seckano. I sitno seckano. Pa sad vi odlučite sami kako ćete da, i šta ćete da radite. Čekajte, samo se opsetim za koliko sam sušija napravio u životu, ovako je. Ne, ovaj drugi put nisam napravio. Ja onaj prvi put sam nešto folirao. Znači, ni taj prvi put nisam napravio, znači nikad. Vreme za prodavnicu u kojoj ćete verovatno uzeti neko povrće, a možda i neki začin, može da počne sad. Ništa ih nisam razumela, ali znam šta je suši, hvala Bogu. Jela sam ga svugde po svetu, po najboljim svetskim restoranima. Jolog manjak. Šta će? Ne, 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 ne treba, majke. Mislim, besmisli. Jednom sam bio sa mnom da jedem suši i taj put sam pobjegao da. Ja ću tebe. Hvala. Mi šećer. Da, da. E, hoćete onda koristimo naš četvoro šećer? Ko se stavi ovaj miks? Da, ovaj. Šta? Tehnike su mi poznate, ali ne mogu reći da sam suši majstor, jer mislim da nisam naučila to od pravog majstora. Da, prašak za peđivo, da poraste veliki suši. Meni još 50 sekundi. Mamo, pokaži. Jesmo sve uzeli. 45 sekundi. Nisam se u prodavnici bunila, nego nisam znala šta da uzmem od osim krastavca, iskreno uopšte nisam znala, i šargarepa, nisam znala šta drugo da uzmem. 35 sekundi. 30 sekundi. 25 sekundi. Šta će pešo? 20 sekundi. Nisam se dogovarala, nego sam ga pitala zašto će ti paprika, zašto će ti, ne znam, pešon, zašto će ti tikvica. Pošto ja ne volim, mislim, ja sam inače u prodavnicu uzela samo krastavac, ništa drugo. Evo ga. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bravo. Bravo. Svi ste na svojim mestima, a ovo je prvi put u 37 emisija da se dogodilo. Da se dogodilo. Da ste svi došli na svoja mesta u onom trenutku kad je završena kupovina. Dobro, kupovina je završena. Bojana će imati pravo da iskoristi Petrovo znanje. Ukoliko želi. Ukoliko to želi, naravno, 3 minuta. Mislim da neće biti kupovina. Kada to poželi. A to se može dogoditi, naravno, narednih pola sata. Koliko će trajati pripremanje sušija? Samo da kažemo, vi ste pireč dobili već pripremljen. To bi trajalo daleko više, vremena bi vam trebalo. Zato da vam dajemo samo pola sata. Radi se, dakle, o slaganju jela i, naravno, začina koju idu. A vreme za pripremu sušija može da počne sad. Dakle, dragi takmičari, prvo začinite pirinač, a onda krenite sve ostalo da radite, jer u protivnom ništa nećete uspeti da uradite. Nikad nisam pravila suši, kao verovatno niko od nas danas. Ali volim da ga jedem. Bojana, da li treba moje pomoć? Odma ili sada? Istog trenera. 300 pitanja za 3 minuta imam.
Počnemo od ovog. Hajde. Dobro. Na koju stranu ovo stavljam? To je svejedno na koju stranu se stavlja. Bitno je da bude folija umotana. Folija umotana. Tako je, providi. Ajmo dalje, vreme ide. Dobro, onda. Šta, ovako, ovako, kako? U kom smeru vrtim tu alu? Daska. Znači, za svako pravi suši majstora koristi dasku. Dobro. I sve radi na dasci. A ispod te daske koristi... Drugu dasku. Ne. Koristi ovo. I za dobar suši obavezno je potreban dobar nož koji trenutno ovde nije ovdje. Kod tebe, ali dobro. Da. To slobodno 2-3 puta da se omota da... Aha, dobro. Ko zna koliko bi još pogrešila da nije bilo Petra da mi objasni. Rolnica ili šta god da pravite je jedan zalogaj. Nemojte da napravite rolnicu koja ne može da stane u usta. Znači, otprilike proceniti. Dobro. Znači, u kom pravcu? U ovom? Ili u ovom? Ne, u tom pravcu. S tim što, ako stavite, moj predlog, ako stavite na uliku algu i kad krenete da rolate, je li tako, rolnica će biti... Znači, da skratim algu. Tako je. Recimo. Pritom, kad se skraćuje alga, skraćuju se ivice, što znači ovo se ide na pola. Ići ćemo. Pa i treba. Jer ovo je sasvim dovoljna veličina za... Iskreno mogu da kažem da sam danas, da, više bio učenik nego žiri, ali imao sam nekako, kažem, iskustva ranija, ali ipak više učenik nego žiri. Tehnika kod. Pravljenja hosomaki rolnice. Znači, može da bude da alga bude dole, to jest da alga bude spoljni deo, a može da bude i unutrašnji. A kako da napravim da bude unutrašnji? Da alga bude unutrašnji. Aha. Ako hoću pirinač. Pirinač se stavi na sredinu. Aha. Iz dva poteza se spušta tamo. Iz dva poteza se stavlja gore. Stavlja se malo vasabija. Stavlja se da li gambor i da li losu koji ste dobili, šta god. I onda sa asurom se samo... Ovo je jedan potez, ovo je drugi potez i samo si izrosla. Bila sam zadovoljna nagradom isprva, ali ove 3 minuta nisu dovoljna realno da ti neko objasni kako se pravi tako neko jelo. Dušan je koristio anti-kilogram Golden Slim Line i smršao 77 kilograma. Ja imam ideju. Šećer i tu svašta nešto. Zašto je ovo? Pa malo sam samo šargarepicu prokuvala. U suši idu samo sveže stvari. Stvarno? Da. Ja sa sušijem nemam pojma. Ne ide ništa. Ali kako pa će šargarep onda da bude mnogo... Ne, bit će kako treba. Znači onda iskoristite krastavac. Krastavac ako sečete, može vlašac da ide, može losos da ide. Mora da se zamuti wasabi. Znam. Nekako mi je nelogično stvari da ide šargarepa koja je onako tvrda sa onim onako mekanim, tako da, eto. Mislim, rolnice? Uskoro će biti gotovo sve. Uskoro gotovo sve? Naravno. A sa čime će biti punjeno? Sa čime? Da. To će biti sa povrćem ova trenutno, koju pravim sa povrćem. Ne znam ni sama kako sam postigla, baš sam žurila i jurila i imala sam najbolju moguću zamisao i prosto da to izgleda vrlo dekorativno i da u krajnjem slučaju da bude šarenoliko. Lepo, to začiniš, pustiš malo da odmori i onda ga slažeš. Šta će ti limun? Limun ne ide u suši. Zato što suši pravim prvi put u životu, nisam čak ni znao da je ta mrežica jestiva, šta je već. U kojoj se rola pirinač i sastojci iznutra. Šta da radim s ovim crnim? Nemojte od pirinča da napravite suclijaš. Znači, to treba da se začini, ne treba da se napravi kaša od toga. Stavila sam jednu kaščicu. To je to. Dobro, mogu što ima? Mogao bi da bude još malo gušći. Gušći? Za nijansu, da. E, pošto imam iskustva, onda sam znao da to treba pažljivo dolivati, jer onog trenutka kad prestane da se lepi, ti si u problemu. I onda moraš da paziš. Dobro, evo ga, lijepi se, znači... A? Ne. Znači, pokosi se ruka. Pokosio sam već. To je to.
Bataš ovde pritom pirinač ti nije lepo zanešeno, mora da odmorimo. Ja sam to jelo najgiri sam prozvao majgeri. Lakše mi bilo ga zapamtim. Stavio si suviše mirine, neće moći ništa napraviš. Koristi onda nori alkohol. I suviše vlaže. Ja sam to nekako gledao da što manje posla imam, da završim zadatak. Da se ne bi blamirano. Dobro što je presrečena, jeste ovim sada dobili visinu. Ali sam morala da je zakrpim, jel me razumete vi? Sam sada nju krpila ovim delom ovde da je zatvorim. Zato što niste dobro rasporedili pirinač. Takmičarima je danas bilo naravno jako teško da savladaju ovo jelo koje mi je postavljeno kao zadatak, jer postoje akademije za pravljenje sušija. Da li... Znači, tada... Dobro, ovo nije nož za suši, ovo nije sve, ali definitivno potvrđujemo da može da se uradi. Semenje ne ide u suši. Dobro, to sam ukapirala i nisam ni ja stavljala semenje. Čak i ja. A tela sam da izvršim harakiri u više navrata. Mislim, ne mogu da ponovim šta on govori, a kamoli da to izvedem. Pa za par hiljada godina to će mi uspeti. Tako je. Ovim takvičarima definitivno trebalo bi dva života da... Uradeno što sam ja uradio, da krastavac oljušte lepo sa nožem, sve u krug. E sad ovde bi trebala da bude kutija sa ledom i sa hladnom vodom, kako bi namirnice ostale sveže. I ovo je jedina stvar koja... To čim nema, da. Ovo može da ide jedino suši. Naučila sam da čistim krastavac kao Petar i što još bolje, ja sam to vežbala i vežbala. Znači sve krastavce koje sam imala okolini ja sam očistila. Trebalo je lepo da mi kaže, to se čisti kao jabuka, e tako. Nego on ne zna, kao neki horizontalni rad, pa ne znam slojevi, a man čoče reci kao jabuka. Takmičari, ako treba nekome običan još pirinač kuvani da se doda kako bi to... kako bi to bilo sve kako valje i doliko, jer nije nikakav problem. Pa generalno počinjem sada, stalno se smijem dok Marija priprema, jer ona toliko ne razume kuvanje i toliko misli da je u pravu, da je to meni strašno smešno. I neki put mogu se uzdržim, ali u većini ne. Najveći problem u suši je da se ne zgnječi zrno, jer ako se zgnječi zrno, onda to nije to. Gledaj, znači staviš pirinač slobodno. Neće nigde da pobegne, tako? Nema, kako ću da govorovaš? Ne, provat ćeš. Jer sad odavde imaš ovaj potez jedan. Vidiš, tu, samo što ja nisam ruke umočio u vodu, pa mi to ispada. Tako kako ispada. Što je to? To ja kad sam krenula to da radim nešto se malo spetjala. Čekaj, stani. Suši kada se seče. Znači, nož mora bude čist. Prvo, stani, polako. Vrh se samo malo u vodu i on se lupa. Jer kad se lupa, vidiš kako ide ovo ni sečivo. Ja sačekam dok to prođe i prođe mi 11 minuta. Tako. Hvala. Dobro. Za pola sata napraviti ono što sam ja napravila, a pritom prati svaki put nož i tresti ga i udarati, to stvarno ne znam ko može, neki čarobnjak verovatno da izvede. Prstima držiš priloge i ovo ostalo motaš. Tako je. U krugu. Spoj, zatvori sasurom, stegni tu, tako je, ne, ovde da ga stežeš, ćošak treba se stegni, zato postoji asur. I on se podigne ovo, tako je, viš da je zalepljen. Aha. I onda se nastavi sasur. Znači ovo je jedan. Dobro, kur, sad znam, ja sad nemam vremena da pravim. I sad može da se napravi, recimo, kocka. Paradoksalno, najbolji suši sam jeo u Americi. U samoposluzi. Veliko. Veliko, a? Mnogo je. Šta je ogromno? Mnogo, sve ogromno. Morate mi objasniti. Znači, prvo, kad se iseče tar, ovo je prvo i suviše krupno. Ovo je i suviše krupno. A losos iseče? Losos, 100 kila. Neće, da mislim. Ovo je trebalo uzduž da se iseče po pola. Ko je? Pa zašto kad tako nismo gledali? Pustite vi nas. Sad ste nas uznervozili. Gledajte, radite, bravo. U jednom momentu ja sam shvatila da sam sve izrezala na jako krupne komade, znači krastavac i losos i mrkvu. I kad sam to stavila na algu i na pirinač, sva sreća naišao je Petar pa rekao, ne, toliko nećeš moći to da zamotaš. Pretrpano. Umerenost je u suši. Nema ni kuvanja, ni prženja, ni pečenja, već zapravo sve u rukama i u tehnici.
Kako ne znaš da rolaš, Aleksandra? Kako ne znaš da rolaš? Zato što nisam nikad u životu rolala. Pa rekao sam, objasnio sam ti 700 puta. Motavali sve i svašta zeleno, oni znaju. Moj samurajski imidž je naravno u skladu sa ovim Sushijem, Mitsubishijem, ono, Volš, kako se zove, nije Vehabija, nego neki sos ima neko jako čudno ime. Previše, to je izmaltretiran losos jedan. Nije tačno. Ovo nije izmaltretiran losos? Nije. Ma jok, nije, nego šta je, gde je parčo losos? Žalio? Nije. Moj se losos nikada ne bi žalio na mene, zato što ja beskreno volim životinje, mislim. A ovi koji su licemeri, koji bi im najradije otkinuli sve živo, glavu, peraje i tako dalje, oni kao, aaa, mučili ste losos. Nisam. Na Ivicu, Nemanja, na Ivicu. Na Maricu i na Ivicu. Na koju Maricu, na koju Ivicu. Staviš dole na početak, rekao sam. Ovo, šta će ti ovde? Ovo mora ti stoji ovde na početku. Držiš. Na Maricu. Stegneš. Pirinač ti loše začine. Nisam ljubitelj da jedem živu ribu, ali... Kroz suši sam prosto zavoleo. Kada sečeš, ovo je lepljivo. Da, voda. Voda. Voda, da, nož, voda, bravo, to sam zaboravila. Čekaj, ovdje ću. To je pera, stani. A što ga sam? Mnogo je veliko. Treba mi voda. U što da je stani? Stani. Gde žuriš s vodom? Znači, kad gledam na sat, koliko imamo još vremena, ne znam, to mi stvara neku nervozu, tenziju, ono, pritasak. Joj, Petre, nervoza sam još 3 minute. Šta još 3 minute? A još 3 minute imam. S druge strane. Ja nemam veliko. A ne treba ti, možeš i sa tim isti. A možeš. Evo ga. Onda ovo, gledaj. Evo, samo sekund. Sečeš ovde na pola. Pa da, tako sam ja mislila. Staviš ovako i ovo i sečeš. Tako sam ja mislila, ali mi je ona rekao drugače. Odustala sam, jer sam shvatila da neće biti toliko vremena da stavim i drugu algu preko, ali je moja ideja bila da je zamotam tako da vanjski deo bude od pirinča, a ne od... i onda da bude umotan u onaj kavijar crveni. Evo je ona sa algom tamo. Bravo, bravo. To je muzika za moje uši. To je muzika za tvoje uši, sjajno. Po prvi put da mi je legao zadatak da sam baš uživala. Baš sam uživala. A ovo ste izmješali? Aha, super. Dobro. S tim što se suši, servira ovako da se vidi presek. Dobro. Uvek. Suši, uvek se gleda presek. A ovo je li ide ovako? Ili, ja sam mislila da treba i to da ima svoje postoje. Može da ima, ali ne mora da znači. S obzirom da ima. Imate još 2 minuta i 45 sekundi, nemojte žuriti. Pa kod sušija najveći izazov to pakovanje sušija. Ta priprema. To stisni, pritisni, rola i... Ajd levo, ajd desno, ajd ispada s ove strane ga drži, pridržavaj. Iz jedne alge 8 komada treba da izađe. 8 ili 6. Zavisi ako ste sek... Aj, sad me zezam. A šta ću to da opet i ovo na pola? Pa opet na pola. A, pa dobro. Ajmo još 2,5 minuta. To se sve lepi, bok ti, da bi su one cipelama bile zalepljene i alge i ona riža. Kakva je to riža, ja ne znam. Kao da je u tutkavu bila. Ovo se ređe samo dole. Znači ovo je sve višak. I ovo je previše pirinča. Zadnji minut. Pirinač sam začinio sa... Kako se zove taj suši? Vidim. Te sad ti možda napriješ suzu. A suza se pravi ovako. Pola minuta. Čio, preklopiš, nisi ti se spojila alka. Jaka. Osekao sam suši na rolat zato što sam tako vidio par puta u restoranu na slikama. Idemo li? 10. Serviranje za 10 sekundi. A će se srpiti. Na dasku. 5. 4, 3, 2, 1, ruke gore, završili smo suši. Dobro. Da vidimo Romana, Nemanja, Aleksandra. Idemo. I ovo mi. I ovo mi štapića. Kako će li znate kako se štapić koriste? Ne. Evo da vidimo. Ja ću na evropski način. I ovo mi štapiće. I ovo mi na evropski način. Izvalite. Dakle, štapići se lome. Da pokušat ću da pogodim ukus žiri.
odvojeni. E sad ovde uvek ostanu drvca. Tako je. Evo i... Ovo se stavi ovako i... Ja se izvinjala, mogu zbog ovog stajlinga? Može, da, naravno. Pa dobila sam inspiraciju za frizuru. Japansku. Odradili smo. I sada vidimo šta je ovde. Šta je? Ovde ima malo wasabija. Pijemo jednu rolnicu. Ali nemamo soja sos. Hoćete soja sos? Ako možemo dobijemo soja sos, to je bilo savršeno. Ja vas molim, bez toga ne probam. I... Budući da se Romana stalno hvali i konstantno ističe kako su njena jela najbolja, Romana je pohrlila da žiriju donese soja sos kako bi mogli da umoče njen suši. I onda sam se ja naravno našalio sa žirijem i naravno sa Romanom i rekao, Romana je sigurno pravila sama svoj, svoje sos. Izvolite. Hvala. Dime sa svoje sosu. Od te. Naravno, ako niste sigurni u svoju tehniku korišćenja što piće, uvijek možete jesti suši na evropski način. E, Milica, slažem. Spremala sam suši. A ne sutlijaš. Inače nije začinjen. Kako nije? Pa ja sam ga probala. I meni je bio dovoljno začinjen. Pa meni, Petra, jest. Ja nemam isti ukus. Znači, stvarno mi je bilo previše bez. A ne giri? Pa vi to jedete bez soja sosa. Može da se jede. Dobar je, dobar je. S tim što ima malo više pirinča nego što treba. Ali dobro. Za prvi put? Preovladava šećer. Što ne bi smelo. Gde? U pirinču. Znači, Milice, vama moja salata od tunjevne nije bila dovoljno kisela, meni jeste sa limunom. Meni dobro, je to... Dobro, stavno kusa. Okej. Probali smo. Bravo. Dobro, rolnica. Rolnica nije zatvorena lepo. Malo je bilo. Hvala. I pritom oblik nije jasan. Znači, on mora da bude ili, su, ili oblik suze, ili oblik... Ili oblik... Oblik... Kvadrata, ili oblik suze, ili okruga. Ili oblik škamba. Kolo bi ja sam jela tako. Tu fali wasabi ispod. Aj, šam mi tiho. Nada za prvu pripremu, sasvim solidno. Prvo pa muška, dobro. O, dobro, dobili su gotov pirinje. To je moja rolnica. Pa ne znam da li je vaša, ali ste pomogli zdušno. To je tako. Puno. Mitsubishi kombinacija je bila u stvari kombinacija mog temperamenta i japanske tehnologije. Znači, to je rezultiralo jednim ozbiljnim Mitsubishi hukom. Ovako, baš sam ono donela, to iscrckala sam, znači, za medalju, ali stvarno. I evo vidi se, na primjer, jedan divan presek kako je ovo ispalo fenomenalno. Da, ovo je ta veličina. I ovo je ta, ajde kažemo, donekle kompaktnost. Fali wasabi na tanjiru? Znam. A niste ga... Ja volim. Znam, ali ne merem dihat. Radila sam istovremeno više tih Mitsubishi kombinacija i stvarno strašno. Čudo je što sam ja uopšte uspela da prespojim ovaj, kako se sve to radi. Kad sam videla ovo, meni to izgledalo kao i tiso. Da vidim da li moram da izvršim harakiri ili ne. Pirinač nije začinjen. Jes. Da. Nije. Ja malo je moglo još. Mogo, jel? Malo je moglo još. Prija mi, moram da priznam. Ali mogu je prijeti. Znači da nije soja sosa. Da, soja sosa da malo dodam i kao u savi. Mogu je unutra da ide wasabi, nisi stavili. Pa ne znam to, da. Dobro, za sledeći put. Dobro. Dobro. Moj samurajski imidž je naravno u skladu sa ovim sušijem, Mitsubishijem, ono, volš, kako se zove, nije Vehabija, nego neki sos ima neko jako čudno ime. Ne lako? Užasno je teško. Znači, za ovo treba imati tehniku. Naravno. A ja, ono, vladam tim. To je kolega i rekao. Nemanja. Da je suština priča. Na japansko bi to zvučalo asai humahunjo. Evo, obe vrste. Aha, efino. Znači, i najgiri i hosomaki. Koje? Najgiri je ovaj sa gamborom, a s tim što? Ha. Ova alga što ide, ne treba da ide uzduž, nego treba da ide popreko. Da. Ja sam je stavio uzduž prosto da bih uvezao sa rolnicama koje su od algi, ali eto, ispostavilo se da ide popreko. Ali dobro je da se može staviti. Ona je trebala da bude duža i trebalo da ide preko. Pritom, dobro. Ima to dosta. Ima. I rolnica samo sa povrćima, tako? Pa samo s povrćima, pošto je ovo sa... Odlučio sam se da napravim dva jela prosto što više truda donosi, naravno, više poena.
Imam da dodam da mi Nemanja Pajić jako ide na živce. Mogu sa povrćem sa malo... Čujem prvo začne. Pa unervozio sam se zato što sam po prirodi perfekcionista i naravno da me nervira kada neke stvari ne znam da uradim. A onda stanem i kažem, čekaj, pa ovo je sve škola, mi sve ovde učimo faktički neke stvari, ne možemo naravno sve da znamo, posebno ne, te neke specifične stvari. I najgiri, to je tehnika koju samo ozbiljni majstori mogu da na... Da pravi, ali s obzirom za prvi put... Ali sam zadovoljan, prvi put. Super. Za prvi put, to je ta veličina otprilike, to je to sve. Za nijansu treba manje wasabija da ide na najgiri, a s druge strane, wasabija nema u rolnici, trebalo bi da bude malo. Ne, ja nisam ozbiljan sushi majstor. Ovo je bila jedna onako igra, dobra igra i ja sam zadovoljan, budući da sam prvi put pravio ovako nešto. Kompletno da, sama sve. Obrnuto, uvoljeno u kavijer. Molim vas, ja sam ekspert za sushi, tako da od danas me zovite Anja Sushi. Svaka čast, jedino ovaj wasabi pobjegao malo suviše teče, tako. Aj, nisam znala koliko se vode u to stavlja, pa... Pa je malo, dobro. Tebe da je kao pasta. Da, kao pasta, da. Dvajela sam napravila zato što sam smatrala da jedno nije dovoljno, jer smo imali dovoljno vremena za još više jela. Drugo absurdo. Mene je ovo izuzetno znači. Naravno. Fino izgleda. Anas. Htela sam malo da eksperimentišem i pošto nije bilo avokada koji obično ide u suši, ubacila sam ananas jer imao je onaj slatkast ukus, ali koji nije totalno obuzeo slatkoćem. Ananas, stavljaš ananas? Pa, čekaj. Kad stavim suši, a ne s ruke, onda i na vas. Vidi, s obzirom da je prvi put Sobina si sama pokušala samo sa pirinčem i sa ikrom. Malo me nervira i ti komentari stalno vredi se truditi, vredi pokušati. Šta to znači da nisam dovoljno dobro napravila? Ja sam to jela u Brazilu, ali moram da priznam da oni greše u pravljenju toga. Da po tim vašim pravilima uopšte nije bilo to dobro. Da. Ovo sa ikrom je svaka čast za pokušaj. Niko nije stigao da uradi to, vi ste probali. Da. Odlično. Daleko da je to forma pravog sušija, sve to, ali kako pokušaj... Kako da ne, pa vidim ja da to... I dva komada... Ovdje ima previše začina. Gde u... Pa ananas ima, da. Da. Koji malo para, ali dobro, nema veze. Gde njoj suze na oči? Ovo je za mene bilo previše. Dobro, hvala puno, Anja. Lepo pokušaj, hvala. Hvala. Izgleda prijela. Danas ne bijem vatru, Boga mi, zato što ja volim ljuto i mogu da podnesem više ljutine nego prosečan građanin ove zemlje. Dušan je koristio antikilogram Golden Slimline i smršao se. Ja sam pokušala sva tri oblika da napravim. Svaka čast. A sad? Dobro. Dobro, gambor niste vi filetirali i niste ga oblikovali, on je bio takav, tako? Da, da, da. Ne, nego mislim na ovaj... Na los. Losos ide obrnut. Je li ide obrnut? Od ozdo pirinača gore. Znači, dozdo treba da bude pirinača, od ozdo ovo, ali dobro. Svaka čast za probu. Ja sam naopako poslagala ribu na pirinač. U stvari, pa da, prosto stavljam jedno ogromno parče ribe. Evo nešto, nešto manje od ovoga. I ovaj, ko pola ovoga, što je naravno preveliko. Veliki. Veliki. Ne, ovo je promašeno skroz. Znači, tu ide tanak listić lososa i ide preko toga pirinač. Vi ste... Aha. Veliko parče lososa i preko malo pirinča. Za hajduk veljka. Ako da je hajduk veljko ovde, on bi sad suši je ovde i sve bi on moje komade najveće pojao. A ne bi od one misice, one malecine, šta je ono? Šta je ono? Ono, naprstak neki. Ali ove rolnice, ovaj, da. Kada ide ikra, nikada ne ide na nori alku. Mada ovo dekorativno izgleda, ali je protiv, aj kažemo, pravila. Definitivno. Dobro, dobro. Ne ide ikra na alke. Na alke. Ja ću ti skočiti, moram ovaj prethodni dan.
da preživim prvo. Izvini, veliki su prčići. Ali ja sam zadovoljan kako je začinjen pilulaš. To je dobro. Ja sam to precizno, mikronski, ne milimetarski, mikronski sekla. Ja sam sekla malo veliki, ali nema veze. Čak ni Petar nije mogu toliko dozine da pojede onaj jedan komad. Mm-hmm. Bravo. Mislim, unutra iznenađenje, ali tako? Pa, probao sam ovaj, kako se zove ovaj sus? Wasabi. Wasabi, živio on meni 100 godina, znači, to je preljuto, pa sam ga jako malo istavio. A to je, mislim, da narednih 7 dana piješ vodu da ono, se spašavaš, da Boga moliš da se niđe zapali iznutra. Pomozi Bože. Ren i sad osjećam u nosu, ono, iskreno. Gledajući u Petra, ja zaista nemam želju. Znači, stvarno sam stavio na vrka, ali vidim da plaču mnogi, a? I da nekli mi je uspjelo da nas ozbiljno povrede sa wasabijem. Gdje, malo više si kod Petra stavio ovo što sam ja probao sa lososom. Jeli? Ajde ti da provediš ovo u treću. Je smiješ? Moram. Pa u ovom slučaju moraš biti vajar i kuvar i degustator i jako hrabar da izdržiš sve ovo. Nije ti kompaktna riba, znači to treba da bude kao jedno parče. I wasabi. I to da. Nisam pravilno skontao zadatak od početka do kraja kako to treba da izgleda. Sad znam. Aha. To je to. Jednače, to je otprilike to. Ne čujem vas samo... To je otprilike to. Mm-hmm. Onda sam ja, naravno, svojim spektakularnim znanjem ponovio sve to na sva 4 komada najgiri sušija koje sam uspio da smontam kao car. Wasabija ima ispod, ima? Ima. Ima. Malo. Jel za vatrogasno društvo ili za probu? Pa živo. Neću komadne paketi, sad ću davati jedan. Vamo. Koristim priliku da stijem ove repiće. Odavde. Ja sam pokušao da ih obrišem. I onda je malo očigledno bilo to jače, tako da sad mogu da budem jedno oki džek. A ovako tek ne vidim ništa, jer jedno oko vidi dobro, a drugo ne vidi belu mačku. I sad uopšte ne znam gde sam. Gde ovo? Prineš mi fali još malo mirina da bi... Da. Ja sam malo igrao to na sigurnu loptu, da bude mrva manje začina, ali da zadrži formu. Ali odnos, količina ribe, pirinča, mislim da sam to sve pogodio najbliže što može. Računao sam bolje da podbacim nego da prebacim. Da li ja to smijem da probam posle onoga? Wasabije. Ima wasabije. Ima wasabije, da. Preskočit ću. Ali će zato Marko sa tobom da pojede. Vrlo rado. Hvala. Prezentacija odlična. Da, bro. Jo, jesu, žirije pohvali su me iznenadili, nisam očekivao baš da će pokazati da imaju mozga i ukusa, ali se ispostavilo da, eto, u retkim situacijama umeju da shvate da sam ja najveći svetski megacar i da umeju to da pohvali. Prva i osnovna greška kod sušija, on se retko servira ovako. Sav suši se servira da se vidi presek. Što znači ovako? Da. Jer sad, recimo, kad ovako stavimo, vidimo da je debljina rolnice dobra. Pa pogrešno servirala jesam, ali namenski. On se u stvari okreće ka gore, ja to znam. Ali pošto nisam sve isekla na istu dužinu, onda onako poređeni su, onako raštrkani po tanjiru, to nije toliko zapadalo za oko. Ali, nije isto sečeno. Jer cijela rolnica se seče tako što se skinu krajevi i seče se na pola. Pa ponovno na to još pola, znam. To su 3 poteze. Da. Ali kad je krenula da se razmječava, onda sam ja... Jedno po jedno. Da. To je bio moj pokušaj da ih da zavaram, da ih prevarim. Ne uspeli. Ne
dosta je pikantno. Ima da sabija, majko Bože. Ima da sabija. Može onda se razblaži nekako? Postoji način, jer jezivo je jak. Milici. U suštini treba da začini sve to, ali da ne dominira on kao ukus, nego ono da, što da, je unutra. Da, da, slažem se, ali može onda se razblaži, jer sam stavljala tačkicu. Da, da. Postoji način da se razblaži ovo. Dobro, onda sam počeo da se davi. Mislim da će da padne sa stolice i ovaj, Milica kad je videla njegovu reakciju, nije htjela da proba. Probaj. Probala sam, naravno. Užasno je jak, jezivo. Aha. Nisam se snašla. Slušaj, uopšte ne, ovo je baš lepo. Ja. Mislim, lepo izgleda. Ovde sam mu malo, ovde sam ga malo povredila. Ocekla sam. A kakav je turbančić od lososa? Sa... Ja bih ti da probala unutra, znaš li koliko ti ima wasabi unutra? Znači... Da. Ovako bi pojao neko, ja mislim znači, da... Znači, pa i sad ovo. Imamo pobednika, definitivno. Što se tiče ljutine, imamo sigurno pobednika. Pritom, ovo je, ajde kažemo, jedna slična vrsta, to jest jedna od vrsta sušija. Dobro. Slučajno ili namjerno, ne znam. Kada suši ima ovoj oblik, a ovu visinu algije. To se zove gunkan. Pritom, ide dole pirinač, a preko toga se pravi kao tartar od, od ribite. Tako da kad bi ova dva nešto izmešali, to bi... Bilo... To je bilo ekstra. Krem, verovatno. Kako stoji sa ljutinom unutra? Nije ljuta. Nije ovo ljuta. Dobro, nadamo se da... Ajde, probamo ovaj blažu verziju. Milica. Hvala, sam pogled na tolike wasabi me odbija. Da, nisam ni očekivala od vas da ćete probati moje jelo, tako da... Toliko je ljutina Anjinog sušija bila presudna za ostala jela da više nisam imala čulu ukusu u narednih 15 minuta. Način na koji reaguje kada, maltene svaki put kad vidi moje jelo, izraz lica je totalno neprimeren. Pa ti si ovde za celu školu napravio. Oj, Marice, domaćice. Pa zapravo sam Vaguć. Da ovo stvarno mora orden neki, da mi se dode. Ordevr. A, Ovo, Marija. A kakav oronica sa lososom? Pa, sa lososom. Baš si lepo rekao. Oronica sa lososom. To ne postoji. Žao mi je što se ispalio najstrašnije, rekavši da suši ne može biti uvijen, odnosno pirinač za suši ne može biti uvijen u losos. To je zaista veliki blam za jednog kuvara kakvim se on predstavlja. Kako ne postoji rovnica sa lososom? Evo napravila žena kako ne postoji, molim ti se. Pa Petre, evo, izgleda ti nešto, nisi baš jeo suši, je li mi se čini? Nisam, pa da ja. Pa izgleda da nisi, moram ti priznati. Nisam. Takav postoji sa lososom. Ovakav postoji sa lososom. Da. Ove, postoje rolnice sa lososom, ali ona nije bila rolnica od lososa, ona je bila sarma od lososa. Da. A šta je ovo belo? Krem sir. Krem sir? Da. Losos sa krem sirom apsolutno nije kombinacija hrane koju bih igde ikada probala, bilo gde, a kamoli kao suši. Krem sir se stavlja u, ovaj, kako se zove, u suši, ali, ovaj, dobar pokušaj, dobra zamisao, ali... Nije to to. Pa to verovatno zato što ti nisi takav ni jeo, ali dobro, to ćemo zanemariti. Dobro, ja nisam ni jeo. Jel' tako? Tako. Ja sam totalno šokirana i zgrožena Petrovim izjavama. Jedna mi kaže, ja mu kažem to tako, zbog toga i toga. On drugo ne valja, treće ne valja. U ovom zadatku definitivno, kao da je namerno želeo da me izminira do kraja. Čovek ne zna, postoji sa lososom suši. Petre, nemoj, nemoj to. Gledaju ljudi emisiju. Kusno. Ja mislim da je... Prinači ne začinje. Alga. Je i suviše velika pravi ukus da, da cijela rolnica bude žilava. Zato alga mora bude kraća kad se seče. Ja sam to po kalupu kakva je alga zapravo. Ne znam, jedino da su pogrešili fabrički. Ljudi koji ga prave u fabrici te alge, ja sam samo pratila te njihova uputstva. Mislim, ne znam. I meni je to bilo jako čudno. Ta alga se seče na pola. Molim.
ta alga se seče na pola. Ja sam nju istakljava na pola, već se vide. Dobro, imaš i suviše malo pirinča, ima i suviše mnogo alge. Probaj. Vidjet ćeš kako je žilava alga. Petre, ja mislim da ti stvarno grešiš ovog puta. Moj suši je bio zaista ukusan, mali problem je bio zaista s tim algama. Ja sam bez, molim vas zabeležite ovo, ja sam bez komentara, ovo je žiri i treba da se diskvalifikuje. Marija. Ajde, beži bre. Zaboravila si nešto? Ma šta sam zaboravila? Šta sam zaboravila? Tanjir. Evo, tanjir. Prosto je, nas je htjela da nas natera da to nekako probamo, čak i kad mi to više nismo htjeli, jel? To je infantilno ponašanje. Šta je bilo? Ma šta je bilo? Kad bude učio da radi svoj posao, bit će sve okej. Idemo dalje. Normalno. Marija je danas bila smešna malo. Izvolite, cakana. Mara. Kada ih gađa? Op. Ja sam Mariji šta više pomogao malo u odluci da gađa Petra, s tim što sam ja mislio da će to biti šala, međutim ona je bila ozbiljna. Ona ga pogodila svojim drugim čarima, zato on ju tako maltretira. Počelo je veselo, da. To je samo dokaz nemoći. Ajme dalje. Sve sam ja to skontala. Pa gleda je sve onako kroz one naočare. Kad ona prođe, kad ona zaljulja, a on sam ustreperi ovako. Ko tetren. I nekako gađa šta. Ja mislim da je to samo početak gađanjem pirinčem. Mislim da će me gađati i tanjirom, i tiganjem, i ostalim stvarima ukoliko je ne izbacimo što pre. Sljedeći put će letati nešto drugo, pa... Pa ćemo da vidimo. Super, Maki, malo akcije, uopšte nije noga. Ovo lepo izgleda. Svako ko nešto lupi, kao što je on to uradio u ovoj emisiji, on se nosi s posledicama toga. Ja s tim nemam stvarno ništa. Dakle, meni je ovo, moram da kažem, odlično. Dobre. S obzirom da kako. Nije samo isto sečeno što se da primetiti to, ali ovaj pirinač je dobro začinjen. Baš, otprilike kao što treba. Ovaj gambor pokušaj dobro, ali ovaj, s obzirom da u posljednjem trenutku došla Asura, savršeno. Da, dosta da. To je velika lakša. Taj gambor je zahvaljujući Milici, ne bi, znači ja bih ga okrenula ko zna kako. Hvala, drago mi je da vam se sviđa. Prvi put je u životu. Prvi put, da. Sad kad bude bila slava cakana, suši se pravi. Ega. Dobro je. Vidi, kako je moglo da bude, ovo je... Dobro ispolno. Se slažeš? Zadovoljan sam kako sam spremio suši, s obzirom da prvi put spremam, to i po ukusu i na oko deluje kao pravi suši. Čekaj, ti si okrenuo nama ovu donju stranu. Da. Da, vidljiva. Znači, to je greška kod svih. Ovo mora bude... Zatvoreno. Zatvoreno. I mora da ima, ajde kažemo, podsjeća na suzu, ali tako? Alge mi se nisu spojile zato što sam stavio malo više pirinča i malo više lososa i nije stigla da se zatvori. S obzirom da za pravljanje sušija treba strašno puno tehnike, ali kažemo da je sečenje dobro, rolanje ćemo da popravimo, ukus ćemo da popravimo i prezentaciju ćemo da popravimo, ovo ostalo je sve u redu. Tanjir je okej. Tanjir je fan. Pa ja stvarno te kritike žirija i prozivke ne shvatam lično. Evo, probali smo. 12. I preživali. Da, sušija. Ja najgori. Ništa ovdje ne pričamo na sušiji, ali ajde. Pa dobro, oni su pokušali, treba činjenica je da su to... Sušiju pokušaju. Naravno, da su sve sušiju pokušaju, da vidimo koji pokušaj bio najpribližniji originalu. Nagasaki, Osaka, Suzuki, Suzuki Mančić. Dragi takmičari, pored svih pokušaja, pojedinih takmičara, moram da kažem, da izvrši atentat na žiri, žiri je uspeo da se konsoliduje i da donese svoju odluku. Tako je. Ne da mi nije bila namera da raspočem ženski deo žirija, nego mi je to toliko teško palo, čini mi se više meni nego njoj. Učvrstili smo se i odlučili smo. Mislimo da nema ovde nijednog savršenog, odlično urađeno, da tako kažemo. Ni blizu dobrog. Ali s obzirom da je prvi put i s obzirom da su pokušaj u pitanju, dosta smo
zadovoljni rezultatima. Tako i definitivno je. Jedan odskače od svih na osnovu tehnike, pošto je tehnika najbitnija stvar u pravljenju sušija. To je definitivno Marko Kondo. Ja ne znam zašto ja nisam pobedila. Zašto ja nisam pobedila? Aj, kaži mi zašto ja nisam pobedila. Jel objasnio žiri zašto ja nisam pobedila? Marko, odmah čestitke na početku. Da, čestitam svaka čast. Hvala. Obrazloženje. Mnogo je lakše napraviti hoso makaronicu nego napraviti negiri. Što znači, treba potrefite dovoljno sushi miksa, tači ove tečnosti koje oplemenjuje ukus pirinča, da može da se napravi taj oblik i da može da se podigne sa tanjera da se jede. To je izuzetno teško, mnogo teže nego takmičari što su radili sa algom, rolanjem i uz pomoć asure. Svaki put kad ne budem pobedio ja, to će biti dokaz njihove intelektualne inferiornosti. Zato, Marko, danas definitivno se izdaješ. Hvala. Uspeću. Marko, prvo čestitke, naravno. Ali tvoj zadatak je i da nominuješ, odnosno da predložiš jednog takmičara koji će biti petak nominovan za napuštanje emisije. Okej, ali ja, da bi to uradio, ja moram malo da probam. A ja ću to brzo. Ne zato što ne znam koga ću, nego zato što volim da jedem suši. Pa sad probao sam vrlo malo sušija, zato što su đubre pojela sve i sakrili, jer su mislili da ću ja na osnovu ukusa odlučivati. Ne, da vam posla. Gde ti je? Ne, nisu svi razgrabili. Ne, te, dobro. Samo malo. Evo, uzmi ovo. Ovo nije moje, ne znam čije. Kasno, Marko, u kuhinju stiže. Moje se probalo. Suzana, vrlo zanimljiva. Ovo se proždrnuo. Što ste sve sakrili? Evo, moje se kojeno. Ne želi neko da ga nominam? Ne, ali želi svi. Svi želimo. Ovo moje se probalo. Ovo je što pojao sam. Marin je zaista bio žilav. Marko, nevezano da suši, ti nominuješ čovjeka. Tako je. No, malo žilavo. Žilavo? Ne mogu da verim. Nemo, pokušavam da namislim, vidite, slomio sam naočare. Nije mu dobro da razmišljam. Dobro. Pa ne znam koga bih nominovao. Mislim, samo što se čoveka tiče, teško mi je. Ali zna... Je se sećaš, Aleksandra, kad si bila u žiriju? Nominovao si. Marko Kon me je nominovao za izbacivanje u petak zato što je jako ljubomoran, što sam ja darovita kuvarica i što sam samostalna. A on inače za svako jelo koje pravi mora da se konsultuje sa svojom daleko mlađom ženom koja ima isto ime kao i naša članica žirija. I onda je naravno svoju agresiju izlio na mene. I ja tebe volim, da. Dakle, Aleksandra. Dobro. Aleksandri, daj čoveku vlast pa vidi kakav je. Evo imamo i drugog nominovanog takmičara za petak. Marko će da sazna na glas. I neće ti proći dalje, nominovana si. Ha! Marko, moram ti kažem da ćeš tvoju nagradu saznati sutra. Kao što je i običaj, na početku emisije. Okej, ja bih volao bedž, ali ja bedž nikad neću dobiti. Ja bih volao da dobijem taj bedž, da mogu da stajem bedž, da kajem. Dragi takmičari, evo, završili smo sa sušijem. Bila je ovo 37. emisija prvog kuvara Srbije, a sutra nastavljamo naravno sa 38. Doviđenja do sutra. Arigato. Pa, definitivno danas me niko nije oduševio. I definitivno danas su svi bili smešni, su bili u panici ozbiljnoj. Gde da stave, šta da rade, kako. I tu su sekli neke cepanice, stavljali one nesretne alge sa onim pirićem, pokušavali, pa im pucale alge, tu je bilo svašta nešto. Gledanje ove emisije omogućila vam je Ideja. S vama kroz život.